smo dramska umetnica u koju god ulozi da gledate, gotovo ona nas uvek iznenadi. Dok televizijski auditorijum i gledalci Superstar televizije večeras očekuju premijeru nove epizode serije Crna svadba u kojoj će se pojaviti novi lik Tetka, koju tumači moja današnja gošća. Sa njom ću se danas osvrnuti i na ovu turbulentnu godinu i projekte koji su ostavili jak pečat kada govorimo o njenom privatnom, ali i poslovnom životu. Moja gošća je tokom leta bila i veoma ponosna majka. Njen sin je dobio prestižnu nagradu, a danas u prvom redu na moje veliko zadovoljstvo razgovaram sa dramskom umetnicom Danicom Maksimović. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našla. Jer sam ja dobro rekao da je ovo bila divna godina za vas? Pa, kako da vam kažem? Odakle da krenem? Odakle da krenem? Bila je divna godina, rekao bih. Ja sam preležala i koronu, imala sam neke probleme. Znači, sve što mora čovek da prođe u ovom današnjem vremenu, ja sam prošla i pravo da vam kažem, evo me, živa i zdrava. Snimali ste u tim okolnostima novih i rekao bih da svima vama, dramskim umetnicima, nije bilo ni malo lako, ali ste se nekako brzo presvičovali na te nove okolnosti i prihvatili da je to neka nova realnost. Sve pod maskama, ali kad dođeš da se šminkaš, ti skidaš masku i nije ni malo prijatno. Znači, snimala sam 4 serije prošlog leta koje sad idu i neke su se završile, neke tek krenule. Tako da dosta toga sam uradila, ali verujem mi, Ognjane, mi ćemo na ti, zato što se dugo znamo, ali ti možeš da mi budeš sin. Na kraju krajeva neko ko mene prilično poznaje. Ali vidim da si se pripremio, tu imaš neke silne papire. Imam silne papire, toliko stvari je bilo divnih. Ja ne znam, ajmo Crnu svadbu da ostavimo za kraj, ili može? Što se mene tiče, ako ne bude imalo vremena... Biće, naravno, zato što večeras ide epizoda gde se vi pojavljujete. Ja sam zaista fan te serije i gledam je redovno i video sam najavu večerašnje epizode. Tetka se pojavljuje večeras, ali ja bih krenuo od jedinog izlaza. Rekao bih jedna ozbiljna dramska uloga za vas i govorili ste o tome koliko ste se spremali dugo za tu ulogu i rekao bih da Suzana Kolar pokazuje jedno stanje jedne žene na pravi način. Govorili ste o tome koliko ste se temeljno spremali za tu ulogu. Fenomenalno je prošlo. U februaru bila je premijera u vreme kada smo se svi vratili nekom normalnom životu. Bioskop opravdao, naravno, očekivanja. Šta vi kažete? I baš je bila gledanost. Da ne pričamo o seriji koja je krenula posle na javnom servisu Srbije. Što se tiče te Suzane Kolar, ja sam bila presrećna kad sam dobila scenarija, zaista. I Darko Nikolić je neko ko mene poznaje dugi niz godina. Da li je tačno da ste posle 20 godina prihvatili njegovu ulogu? 23. Je li moguće to? Jeste, pa zato što smo spremali jedan film koji nikad nije krenuo da se realizuje. I onda naravno da je on mene imao negde u svojoj glavi. I to je lepo kad reditelji misle na vas i kad imaju ulogu, onda tačno zna, e, ovo je za Danicu. I kad mi je ponudio, to je toliko kompleksna uloga. Naravno da smo se i dogovarali i da sam ja predlagala i da je on prihvatao sve što sam ja mislila da bi moglo još da se nadomesti. I tako da sam ja uradila tu Suzanu. Dobro, nisam bila zadovoljna kako su me slikali. Zašto? Pa zato što ta žena treba da bude glamurozna, zato što je ona... Ali dodali ste taj dašak glamura, taj otmeni stav, bogate žene? Meni je žao što tu kuću nisu iskoristili više, što sam bila negde u nekim polumraku, nekim senkama i prosto... Da li je tačno da ste većinu serije, odnosno tog filma, snimali isključivo na Povlenu, odnosno u toj vili i da je pretežno vaša... 10 dana, 90% moje uloge je tamo snimljeno. Svi dođu i prođu, a ja sam bila konstanta, to je mnogo te jer ti snimaš 5. epizodu, pa 10. pa 8. pa 2. Govorimo o ženi koja je ubijen sin na brutalan način, odnosno cela ta intriga koja se dešava oko toga i rekao bih da ti dramski momenti, odnosno odgledao sam naravno i film i seriju i rekao bih da ste majstorno doneli jednu očajnu ženu koja se suprotstavlja svemu što se dešava. Pa ja kad vidim ko mi ubija sina i kad saznam, to je takvo osjećanje i takva, kako da kažem, katarza koju sam ja doživela i na setu. Ja sam dobila aplauz od ekipe, jer to ne može da se ponovi, duša. To se jednom snimi i više nema. Ako nisi snimio, džaba. Jer postoje samo po sećanju šta možda izvučeš, kakvu emociju iz sebe. To je jako teško. Da li je tačno da ste morali tokom snimanja, pronašao sam podatak kada ste snimali na Povlenu u toj kući, tražili ste od ekipe da kada se svi namiste da set krene, da ste tražili da bude gotovo apsolutna tišina na setu, 2 minuta. Pa ima preko 40 ljudi na setu.
setu. I šta vi razmišljate u tih dva minuta dok se pripremate da snimite neku zaista emotivnu scenu? Zato što sam ja nisam mogla da spavam tu noć. Zato što sam ja napravila u glavi red postupaka koje moram da uradim, da popijem neku čašu sam imala tu, da popijem piće, da stavim na očale, da laptop, pa taj USB koji sam dobila, kako ću da ga stavim. Nemam snage da ga vidim. Znači, ja pretpostavljam šta je tu, jer to je ta peta kamera gde je nestao snimak, jel, kao, pa se pojavio. Ali je to u stvari njegov stari... I da dobijete od vašeg neđaka, kako je zapravo... Jeste, on je stariji brat od mog sina, pa da, iz prvog braka. Ali hoću da kažem da su to neke, kako da kažem, neke situacije i neke pojedinosti koje sam ja morala da uzmem u obzir, ja lično kao glumica, jer u toj ulozi vi ne možete da budete niti ravnodušni, niti neko ko je sada kao majka pa prema svojoj snahi blagonaklon, jer ima unuče sa njom, pa... Ali tako ste gradili taj lik da krećemo da imamo jednu simpatičnu svekrvu koja zaista brine o svom unuku, brine o svojoj snahi. Pa, oni su mi jedini koji su mi ostali. Da, ja i onda gradite taj lik tako i na kraju da živimo potpuno katarzu i obrat svega toga, yes, da zapravo od jedne divne žene dobijemo jednu, yes, potpuno... Pa izađe demon, izađe zlo, izađe sva muka. Ona ne bira više sredstva kako će da se osveti i šta će da uradi. To uopšte nije, kako da vam kažem, to nije racio. Ne radi vam racio. Znači, vi niste u realnosti. Vi ste potpuno izmešteni. Isključivo emocije. Jeste, emocija i izmešteni ste iz realnog života. Da li je tačno da ste Suzani Kolar vi zapravo pozajmili deo kostima? Odnosno, ko je gledao seriju i film Jedini izlaz, videli smo autentične naočare koje su vaše i odevne komade gardine. Da li je to simptomatično kada govorimo o samim snimajućim danima? Za vas kažu da je praksa da isključivo volite da vam donose garderobu i sada ste pozajmili vašem liku faktički vaše privatne komade garderobe. Pa nije sada, ja to vrlo često radim, dušo, vrlo često, zato što obično me uzimaju, meni je jako žao, znači reditelji koji ne znaju šta sve ja mogu kao glumica i da sam u zrelim godinama kad zaista mogu da igram ozbiljne dramske uloge i da nosim repertoar pozorišta. Tako da mislim da oni mene gledaju kroz Danicu Maksimović privatno, što je potpuno velika greška i potpuno pogrešno. Danica Maksimović voli da se oblači, Danica Maksimović voli glamur, Danica Maksimović ne se neguje, daje dosta na svom identitetu. Ja to volim i to sam ja. I da izađem u trenersi, to mora opet da bude nešto specifično i moje. Znači, te neke stvari autentične koje sam ja, oni mene tako traže i tako me uzimaju. Ja odbijam sada uloge koje su tog nekog tipa, jer ja sam to već odavno prevazišla i prošla. I onda zbog toga oni traže čak i moju garderobu, jer oni to nemaju. Oni ne mogu da nađu, kaže meni, Neša Klik, evo recimo, sad će, evo čestitam mu 25 godina. Da, bio je juče kod nas u emisiji. 25 godina, divno, saradnje, mislim, neverovatne. I on je došao kod mene u kuću i kad smo otvorili ormar, kad je video svog omiljenog kreatora, Antonija Marasa, i kaže, Dano, niko nema ovo u Beogradu što ti imaš. To nema nijedan butik. Znači, to su neke stvari koje ja kad putujem, ja kupujem, šta se meni sviđa i sebi mogu da priuštim. Ja sam bila jako skroman student sa skromnim prihodima i tako sam živela, što kaže, od svog rođenja. Kad sam sebi mogla da zaradim i da priuštim, ja uopšte ne pitam kad se meni nešto sviđa koliko je to. To je moje zadovoljstvo. Ja sam hedonista. Ja mislim da svi srećni ljudi na neki način u određenim segmentima života i jesu zapravo hedonisti. Da treba da neguju sve to što zapravo... Pa svi treba da grabe, da svaki trenutak ovog života ili vidimo kako ljudi nestaju, nažalost, i kako se tako gube životi bez da razmišljamo o tome. Mislim da bi morali malo... Ja sam mislila da će nas ova pošast nekako zbližiti, da ćemo biti... E, ali stanite, evo sada, Katarina Živković, potpuno dijametralno suprotna profesija od vaše. Da. Pozdravili ste se u šminkernici, to sam čuo. I s jedne strane ja sam pitao nju i otkrio sam jedan detalj da sam čuo u toj branši njihovoj muzičkoj, govorim, postali su ljudi mnogo zlobniji. Jesu. Mi smo spoznali kao da volimo prirodu, volimo Srbiju, volimo porodicu i rekao bi da je ta pošast nas naterala na to. Šta je s glumcima? Šta ste vi saznali za vreme ove pošast?
pošast? Pa, ja ne dam. Mislim, ja sam neko ko napravi ogroman zid, čelični zid, kad vidim negativnu energiju. Ne dozvoljavam da mi priđu, niti da me povrede. Novinari, ovo što pišu, ovi portali, ovo neki, izvini, molim te, tvoje kolege, ja se ne pronalazim to je tu. Neko... Ja se tu ne pronalazim. Ja se izvinjavam svakome ko je častan novinar, koji zna šta radi, koji je, što kaže ono... Ma Danice, pojenta je da vas pita neko nešto na način ništa na koji treba. Ništa me ne pitaju, evo sad su izmislili neki intervju. Da postoji vaspitanje i kućni odgoj. Sad su izmislili neki intervju. Danica otvorila vrata svoje kuće. Niti to sam otvorila. Video, da pričaju koliko vam je dvorište. Jeste. I onda šta? Navući će mi lopove. Niko o tome ne razmišlja. Možda neko svesno to radi. Znači, ja to gledam tako. To je jako ružno. Prvo, nisam nikome dala nikakav intervju. Da, pristalo se kako uživate u oazi svoga mira. Imate šta to? Pa ja sam sebi sama tu oazu omogućila. I tako. Nema niko pravo da zaviruje drugo, da obelodanjuje, da ja imam mislim, silno bogatstvo, što nije tačno. To ja sam čitao sam. Ali toliko netačnih stvari da moj sin živeo do skora sa nama, on nikad nije živeo u toj kući, nikad nije ni prenoćio. Vi ste se preselili zapravo u tu kuću, suprug vaš i vi, a sin je živeo u centru Beograda. On i dalje živi. To uopšte nije, pola od toga nije tačno. Znači, oni izmišljaju i ljudi veruju sve što oni izmisle. Ali Danice, vi niste zaista navikli na sve te stvari koje nosi vaša profesija tokom evo više decenijske karijere. Rekao bih da ste imali brojnih neprijatnih situacija s mojim kolegama. Jesam dušo, ja sam se isudila, ja sam dobila kurir. Da. To je isto bilo jako neprijatno, to je bilo šokantno. Nećemo, ajmo lepim stvarima. Ne. Ja samo pominjem da ću tužiti sve te koji izmišljaju, koji ne proveravaju, jer teško da se nazovem, jer teško da se pita. Apsolutno. Ništa nije od pola od toga što su izmislili sad neki dan, nije tačno. Znači, neki isto portal Republika, takvi naslovi o meni, to je sramota. Onda sam pogledala ko su urednici, žene. Znači, to je mizogene žene. Mogu misliti kako izgledaju. Znači, čim bi je videla, ja bi znala zašto. Zato što je ljubomorna, zato što ne može da podnese doteranu, negovanu ženu. Pametnu. Ženu, ne znam koliko sam pametna. Danas mislim da smo najviše ignorišemo to kad kažemo da je neko pametan. Pa dobro, mislim, to je sve relativno, dušo. Na neki polusvet koji govori i daje sebi za pravo da se oglašava. Kada ste pomenuli stil, govorite stalno o tome da i stalno kada čitamo vama, pominje se to negovana, stilizovana, graciozna. U seriji Pevačica dobijete ulogu stiliste jedne estradne zvezde. I rekao bih da ste malo detaljnije mogli da se upoznate kako izgleda taj svet, estradni svet. Šta vas je najviše zateklo od svega toga? Pa zateklo me čak možda i u ekipi. Ja sam tražila da budem drugačija, da budem kao Ana Winter, bezobrazna, drska, i ona kaže, ona ne mora ni da zna da peva, i ako zna da peva, ali to nije bitno. Ali mora da zna da se obuče. Da, bitan je imidž, ovo je imidž, i skinem čak i tu periku. Jer ja sam kao menjala perike, to mi je bio imidž. Ali hoću da kažem da nađete suštinu tog lika, to je najbitnije, da dočarate svojom harizmom, ovu koju imam, da dočaram tu neku ženu koja misli da može da obuče tu pevačicu, da od nje napravi zvezdu i da je ona sada u trendu, to je ta stiliskinja. Ali moram da vas podsjetim, i u toj seriji imamo sada tragičan smrt pevačice, vi gostujete u jednoj televizijskoj emisiji i govorite o tome. Sa jedne strane pratimo koliko vi imate nekako nipodaštavajuće mišljenje o toj i pevačici i onda odlazite u emisiju i patetično govorite o njoj. Da li zapravo znači da je to sve što se dešava na našoj javnoj sceni zapravo čista ironija? Ironija, da. Perfidni ljudi, ironični, koji zapravo jedno govore, drugo misle i treće rade. Znači, imamo tri stavke. Da govore, misli i rade. Sve pogrešno. Niko iskren nije, nažalost. Ajmo da pričamo o jednoj lepoj stvari. A kad bi iskreno govorile vaše kolege po svim tim portalima, trebalo bi da budu ponosni što postoji jedna Danica Maksimović u ovoj zemlji. Danice, evo, imali ste priliku početkom oktobra, odnosno početak oktobra, završena je Festival profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić. Bili ste
u samom žiriju. Imali ste priliku da odgledate čak 7 predstava, nekoliko pozorišta iz Srbije. I šta vi sada kažete? Kakve su naše mlade generacije? Šta je sa ljudima koji radi i stvaraju u Srbiji? Kakva su to pozorišta? Pobedu je odnalo Kulturni centar Novog pozorišta u koprodukciji sa regionalnim pozorištem Srbije, ukoliko se ne varam. I Novi Pazar. Novi Pazar, tako je. To je toliko dobra. I šta kažete o mladim glumcima? Toliko dobra predstava. Ja sam srećna bila što sam videla tu predstavu. Zaista, meni se vratila vera u te mlade ljude. Oni su kao trupa. To je eksperimentalno pozorište u kome oni rade. To je toliko dobra predstava da ja nemam reči. Evo, sve ih pozdravljam i jedva čekam sledeće šta će napraviti. Oni su toliko divni. Ja sam bila očarana. Toliko sam srećna što sam videla tu predstavu. Znači da ima nade. Onaj ko hoće, ko čaprka, ko istražuje, on ima šta da napravi. Evo, govorili ste apropo pevačice da stalno se spekuliš o tome da li je ljudima sa javne scene mesto u vašoj profesiji. Milica Pavlović nosiće ta uloga, naravno, pevačice. I vi ste rekli to. I to su napisali ružno. Danica, ali ne, lepo ste rekli. Ne, u drugom kontekstu. Jako ružno u naslovu. Ja nisam to rekla. Ja znam da Milica nije glumica. Ali to ste rekli. Da, ali ona igra sebe. Tako je, to ste rekli. I to nju staviš samo u situaciju koja treba da odigra i ona igra fenomenalno. I sad govori se o tome saveti. Šta ste vi savjetovali njoj? Jelena Mur mi je bila baš u studiju i pričali smo o tome. Oni imaju dosta zajedničkih scena u toj seriji. I govorile kako je zapravo profesionalizam ostala zatečena profesionalizmom Milice, a vi kao dramska umetnica sa toliko uloga. Šta ste rekli nekome koje po prvi put se našu u toj ulozi? Samo sam joj rekla da ništa ne glumi, zapravo. Samo da bude ona ta koja jeste, istinita. I da tako i reaguje spontano. Sve što joj kažem da me čuje, prvo da me čuje, da bi mogla spontano da odgovori. I to su neke stvari. Dobro, ovo, okreni se prema ogledalu, jesmo imali scenu, pa da se vidimo i u ogledalu, da nas kamera vidi kroz nas dve, pa ogledalo. Znači, to su neke mizanscenske stvari koje se tu... Ali branili ste uvek pripadnike javne scene. Seka Aleksić, kada je imala svoju ulogu, također ste rekli, svako ko ima... Isto sam je branila. Da, ali rekli ste, svako ko ima svoju namenu, zašto je tu, je apsolutno legitimno. Dušo, legitimno i svuda u svetu. Ako taj glas odgovara tom liku na crtu, pa šta ćemo mi da se guramo ako naši glasovi ne odgovaraju? Ja sam potpuno za to, nemam nikakav problem. Pa i mi pevamo, ima glumaca pevača, isto tako pevaju, prave koncerte. Pa šta sad treba ovi ljudi koji su profesionalni pevači da kažu ne može to? Pa to apsolutno. Niti treba zabraniti. Na Broadwayu svi sve rade. Apsolutno. Znači i igraju i pevaju i glume i svako treba naravno da ima poštovanje prema onom drugom, prema profesiji. Zato je meni žao što mladi ljudi koji sede po tim nekim raznim redakcijama ne dođu u pozorište da vide šta Danica Maksimović može. Ne znam da li si odgledali i jednu predstavu. Nikada, ma ne verujem, dušo. Oni ne znaju šta. Oni ni ne pišu o mojim ulogama, to njih ne zanima. Ja dobila nagrade, ovo, ono, sad sam skoro ovu beogradski pobednik, sad opet dobijam Oscara. Nije to, ali oni o tome neće pisati. Oni traže skandale, oni izmišljaju. Da li vam smeta što i dalje svi govore o tome kako vi izgledate. Snimali ste se na Instagramu jednom u džakuziju i svi su senzacionalno preneli kako vi uživate u tome. Da, uživam. Mislim da su epiteti opravdani kako vi izgledate i kako se negujete, ali kako vi reagujete na to? Pa ne mogu mi zabraniti da uživam. Pa čekaj, je li to normalno? Pa neću u skafanderu da uđem u džakuziju, nego u kupaćem kostimu. I meni, to ništa nije ružno pre svega. Apsolutno. Zašto bi bilo zabranjeno da neko uživa u onome u čemu uživa? Neko voli da skija, neko voli da ide da planinari, ne znam nija, neko igra futbal, ima žene koje boksuju. Ja volim taj džakuzi, mene to opušta. Zašto bi to bilo skaradno i loše ako ja, kako izgledam, mislim da to nije ružno. Dokle god budem mogla, i opet ću, evo kažem im, opet ću da objavim ako mislim da može. Ako i treba, budete srećni. Da li ste vi ispratili sada, evo, vi ste svedok digitalnog doba, restauracija kultnog filma i zaista kultno ostvarenje reditelja Jovana Aćina, Bal na vodi iz 85. godine i pre nekoliko meseci smo pogledali premijerno u okviru jedne kampanje u Jugoslovenskoj kinoteci
kako je to sve izgledalo i kada ste videli zapravo restauriran film iz 85. godine, rekli ste da taj film tada nije bio prihvaćen zbog brojnih nekih okolnosti. E sad, kako je društvo krenulo da se raspada, socijalizam je pukao, Jugoslavija se raspala, onda smo se osvestili i Bal na vodi smo posmatrali kao jednu zaista kompleksnu priču koja je... Potpuno inovativna, inovativna i jedna divna, topla priča. Taj četverac, gala je bila prelepa, preslatka u tom periodu, špela, rozin, mislim, to su neke stvari koje mi ne možemo, mislim, zaista imamo... Šta sam rekla? Ništa, pričam sa... Pričaju mi uvo. A, ali mislim i neki znak da li da... Mi smo imali toliko lepo ekipu i toliko smo lepo radili. I mislim da taj film jeste negde tek kasnije doživeo svoj neki, kako bih rekla... comeback i tek su onda počeli ga prikazuju po televizijama i sada kako je ovo digitalna restauracija i svaka čast. 19 filmova do sada, između tih 19 je upravo i Bal na vodi i negde se govori o tome... Jugoslavija tu baš ono... Rekli ste da taj film može da vaspitava današnje generacije. U kom segmentu to može da... Ja mislim da smo mi danas... Naše generacije se danas vaspitavaju na potpuno pogrešan način. Jeste, dušo, jeste, slažem se. Na tom toplu drugarskom, zajedničkom, borbenom, fajterski duh. Idemo i da preplivamo i da je odvezemo. Znači, to je toliko dobar film, toliko topao film, toliko čak i posle kad se oni posle toliko godina nađu i kako je sve to nekako, shvatiš, bilo nepotrebno i da je to iz ljubavi sve. Svi su oni to radili iz ljubavi. Možemo li malo da pričamo o privatnim stvarima? Zavisi šta. Evo, ajmo, krenuo bih ovako. Od vašeg nevečanog supruga Todor Lolić, inače istaknuti naš medicinski radnik, i ja sam hteo da vas pitam, samo ne da zadirem u intimu, već da vas pitam kako ste vi u vašem domu sa vašim suprugom prebrodili sve ove situacije koje se dešavale u vezi korone i koliko ste vi kao njegova supruga bili uključeni u to i koliko zapravo odricanje nosi sve ovo što se dešavalo za medicinske radnike. Aplaudirali smo im svi, a nekako smo nakon toga svega dali sebi za pravo da ih osudimo nakon što smo aplaudirali. Rekao bih da smo mi jedna vrlo... Ne bih da upotrebi neki težak izraz, ali rekao bih da smo maliciozni kada govorimo o svemu. E, sad ognjene. Pošto si postavio to pitanje. Znači, to je jedna takva neistina da je moj muž doktor. Stvarno? Znači, i to je izmišljotina koja se provlači kroz novine i koju ne možeš da demantuješ više. Evo, sad da demantuješ. On jeste doktor za neke stvari, ali nije medicinski radnik. Aha. Prema tome, znači, vidite do koje mere ide laž. Dobro, ali ja bih rekao da ste s neke strane vi sačuvali vaš privatan život i da... Ja to vrlo poštujem, da ne mislite da sam indiskretan i da želim da zapravo zadiremo intimu, ali to govori da ste zaista sačuvali od očiju javnosti sve to što negde je privatan život vaš mimo objektiva. Pa pokušavam, zato što vidite koliko čaprkaju, koliko izmišljaju, koliko svega toga ima što nije. Ne možete kad pročitate da vam je baš sve jedno. Ma da se ja, kako da kažem, istrenirana sam da sad stvarno sve manje vodim računa i ti to čitam, tamo je ljudi mogu eventualno da mi prenesu, da kažu, e, Dano, videli smo, pročitali smo, šta je ono, ono nije istina, ja kažem, nije, pa šta da radim? Mislim, ja tu, trebalo bi svaki drugi, treći dan da demantujem nešto. I ne pada mi na pamet. Ali zato kažem, toliko su neuki, toliko su da kažem, toliko nisu novinari na svom zadatku, da to boli, da je to ružno, da to, toliko ima tih portala, da ja više ni ne znam. Znate, kad dođe Danice kod mene glumci, i sad Nebojša Milovanović je bio kod mene i on je došao s određenom dozom rezerve kod mene, jer verovatno je pratio moj rad i zna šta sam sve ja, čime sam se bavio. I kada je on seo tu kod mene i kada je završio gostovanje sa mnom, on je otišao i rekao svake časte. E, pa da. Mislim da živimo u predrasudama i nemojte da generalizujete moje kolege. Ima nas koji branimo našu profesiju vrlo dosledno i dalje. Naprotiv, ali sam ja odustala par godina unazad, ne dajem intervjue. To si slažem. Zašto? Zato što ni novinari koji žele da naprave dobar intervju ne mogu da se izbore protiv urednika i ne mogu da kažu, Dano, ne znam kakav će naslov da bude. Znači, ti u naslovu pročitaš katastrofu, a u tekstu
kontekstu toga nema. Znači, to prodaje novinu, to je jako ružno. Verujte mi, to nikako ne dolazi. Dan, u junu Ljubomir Muci Draškić pripada vašem sinu Milošu i rekli ste da ste veoma ponosni na to. I ja bih samo da pročitam, ako smem, evo sada, izjavu vašeg kolege, istaknutog glumca, koga ja vrlo uvažavam, Tika Stanić. Ali mogu da pročitam šta je tačno rekao vašem sinu? Može. Znam ga kada je bio malo dete, a upoznali smo se u pozorištu na Terazijama gde sam davno igrao sa njegovom majkom. Pojavio se u garderobi među kostimima i kada je provirio, rekao sam mu, ja sam Tika. On je odgovorio, ja sam Mika. Bio sam svedok savremenik kada je dogovarao ovde predstavu Velika bela zavera po tekstu Dimitrija Vojinova u ateljevu, kada je počinjao kao reditelj. Pratim njegov rad i on sobom čini čast ovoj nagradi. Baš sam srećen što je Miloš laureat. Ostvario je velike uspehe u Evropi, ali jedan je od onih koji dokazuju da ipak vredi baviti se ovim poslom. Ovo je samo jedan u nizu kolega koji tako govori o vašem sinu. Muci je nagrada, prestižna nagrada u junu je pripala njemu za nagradu Kasperu, koliko se ne predstavu Kasper u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. I šta majka Danica kaže? Pa igram ja u predstavi. To znam. Ja samo prođem sa telefonom i nešto tu uslikam. On je poželeo, zato što sam ja posle bolnice, želeo je da vidi da li mama može da izađe na scenu i tako malo da me, kako se to kaže, obraduje i digne u tom nekom raspoloženju. Mada ja nikad nisam padala. Ja sam neko koji je veliki optimista i nemam u sebi tih depresivnih stanja. Borim se na svoje neke načine. Slušam kvalitetnu muziku, družim se sa prijateljima, ljudima, volim moje cveće, eto, ta moja oaza mene štiti od svega. Da li ste zamenili te u tome, zanima, posle 13 godina? Jao, ništa me to ne pita. Jao, kako mi je nedostaje, kako mi je prazno. I dvorište, i kuća, i sve mi je prazno. Kažu kada ugine ljubimac posle toliko vremena da je potrebno zameniti novim. Jeste, ali mi smo to već jednom uradili, imali smo Taru, pa smo imali Teo i mi sad ne možemo više. To je tako bolno, to je deo porodice, to je gubitak, ali zaista to ništa ne preterujem, oni koji imaju, oni znaju. To je gubitak koji je, prvo je teško bilo odlučiti se da je uspavamo, jer ona je već imala 13 godina, nije mogla na noge i onda je to bio veliki problem, veliki. Ali eto, mislim, mnogo lepih trenutaka, jedna ljubav onako bez ostatka sa tim našim ljubimcima i to je nešto što ja mislim da oplemenjuje, da ljudi koji izbace na ulicu, koji, ne daj Bože da vidim, lome noge, lome ruke i povređuju te nesrećne životinje. To je katastrofa. Ja to kad vidim, meni zaista nije dobro. Evo sad učestvujem u nekoj, pošto sam ja, mislim, pomažem kome god mogu u bilo kom trenutku, ja sam tu da pomognem. Ako ne možemo da pomognemo, onda nismo ljudi. Ja stvarno mislim da mi nismo ljudi. I ima ona jedna koja kaže, dozvoli onima koji ti nisu ni do kolena da se valjaju u svom blatu, a ti krupnim koracima prema zvezdama, a ja i onako imam ime koje podseća na jednu zvezdu. Prema tome, ne treba dozvoliti ljudima koji su jako licemerni, koji su, eto, mizogeni, koji su perfidni, pokvareni, zli, a sve ih je više, nažalost. Ja bih volela da se svi volimo. Da se svi volimo. Da, da. Ne možemo da se zagrlimo zbog svega ovoga, ali možemo topla reč. Možemo... Ma možemo, ja poslije opčinišemo. Sad smo glavno, sad je glavna podela na vaksere i antivaksere. Ima puno ljudi. Počeli smo mnogo, Danice, da se delimo. Jeste. I to je... Delimo se na svakom frontu. I to je, nažalost... Suštinski to veliki problem. Jeste. Nažalost, to je tako i ne znam kako će se završiti i da li će se završiti. I mislim, neću ni da razmišljam tako negativno i u tom pravcu. I volela bih svim ljudima da poručim da ljubav i lepota spašavaju svet. I mislim, tako bi trebalo svako od nas da razmišlja. U datim okolnostima se pomažemo. Znači, pomažemo, ne odmažemo. Jeste. Ajmo da se vratim. Za Miloša mi niste odgovorili. Ponosna majka i stalno govorite kao koliko vam nedostaje. Školova su u Austriji, radio je iz Austrije i nekako ovaj projekat, inače, za koji je dobio nagradu, radi paralelno sa studijima u Austriji dok je bio, koliko se ne varam, i u radi. Sad radi na operi. Znači, on je došao do opere. Do opere? Da, da. I sad, da li on ima teret toga što je njegova majka Danica Maksimović i koliko zapravo u svetu glume i pozorišta zapravo nailazi na određene prepreke s obzirom na to da nosi breme poznatih roditelja? Ne priča, on je dete koje je jako skromno.
on je neko koga sam ja tako vaspitavala i volela sam da bude malo prodornida. Ne, on kroz svoje predstave, kroz svoj rad sebe predstavlja. On čak nema intervjua, evo i to rade. Od pre 10 godina neki intervju njegov prepričavaju. Da, pomenulo se, digne se jedno, nemojte mi zameriti, pomenulo se kako je, recimo, do 3. razreda srednje škole, čak njegovi drugari u srednjoj školi nisu ni znali komu je mama. Pa to nije istina, pa ja sam išla na roditeljske sastanke. Sve su izmišljotine tih nekih, nazovimo, novinara. Verujte mi, to su sve izmišljotine. To nije tačno. On se možda negde, u nekom periodu svog života, možda zbog filmova koje sam igrala, malo, jel? Distancirao. Da ga ne bi dirali, da je deca su jako surova. Surova, u tom periodu posebno. To je moguće, ali ovo, da ja sam išla na roditeljski, pa ne može da se ne zna komu je mama. To nije uopšte istina. Ko što su i sad pričali svašta. Ali ja to, mislim, mi smo oguglali. Nas to više ne može da povredi. Evo, svima poručujem, tim divnim novinarima, po znacima navoda, da me ne mogu nikako povrediti. Što gore o meni pišu, ja sam sve bolje. Znači, ja sam sve lepša, sve mlađa, sve srećnija, zadovoljnija. Sve uspešnije uloge. Da, uloge dobijam sve značajnije i bolje. Nagrade, ne morate da pišete ništa, izmišljajte i dalje. Eto, izmišljajte, pošto nemate ništa. Nemate ni školu, verovatno, ni za to što izmišljate. Eto, to vam ja poručujem, da me ne možete povrediti, ama ni čim na ovome svetu. Ajmo da se vratimo na Crnu svadbu. Večeras na Superstar televiziji emituje se da li 9. ili 8. epizoda. Da. Sinoć sam zaista ostao zatečen i rekao bih da, ne znam, evo, često govorim iz svog negde ličnog ugla, ta tematika vlaške magije, vrlo sam svestan da postoji. Da. I svestan sam koliko su se ljudi... Ima ljudi koji su negde iz tog kraja pa negiraju. Slažem se, ali nekako čini mi se da postoji neka životne okolnosti koje su ljude natrle da se upravo okrenu svemu tome i taj drevni običaj crne svadbe mi je zaista jeziv. Jeste. Šta ste vi, kada ste pročitali taj scenario, pomislili i zaključili, odnosno kako je vaša reakcija bila i da li ste znali da postoji u vlaškom kraju taj običaj crne svadbe? Nisam znala, to moram da kažem, ali sam pitala Nemanju Čipranića, reditelja, za kojim sam ja radila Amanet, prvi film njegov, znači debitanski. Mi se poznajemo odlično i on je sve to jako dobro bio pripremljen i umeo je da objasni i mislim da nije baš da nema. I kako sam čitala scenariju, to su neki paralelni svetovi koji su morali se dočaraju. I on je uspeo... Doslovno paralelni svetovi. Da, paralelni svetovi. I on je uspeo u tome. I meni je drago da serija drži pažnju, da su glumački takvi zadaci i da su svi fenomenalni. Ulix mi je... Jelena Đokić, inače, da. Jelena, Ulix, Koja, Štimac. Ma to je, ljudi moji, da samo gledaš. Vidao sam da vas je Jelena, vi ste najavili na Instagramu i Jelena Đokić je napisala Jedna je tetka. Jedna je tetka. Ja sad ne znam da li ću biti spoiler gledalcima večeras, ali meni ćete reći posle gostovanja. Ta vaš lik donosi, odnosno Jelena Đokić, koliko sam video u najavi, odlazi van Beograda i dolazi kod tetke. Jeste, šta je? Tetka je neko ko čuva tajnu. Dugo iz... Zapravo, sve je počelo tih 70. godina kada je onaj komentator napravio onaj derneke, tako? I ona je došla da bi ona pita tetku. Šta se tu desilo? Da bi spasla sebe i svoje dete, ona pita tetku. I tetka, ja neću otkrivati, naravno. Ali tetka čuva tajnu toliko godina. I zna kako može da se spasi i to zlo da se otera. Tetka ima prilično. Nije to veliki prostor, mislim, u seriji, ali je vrlo značajno. Presudnu ulogu ima da bi zapravo razotkrila i demistifikovala šta se to zapravo dešavalo u tom periodu. Da bi je posavetovala, da bi joj rekla stvari koje mora da zna i zašto je čuvala toliko tajnu. Ali to je zato što je devojčica stasala. I što je devojčica, kada dobije ciklus, kreće sada to nešto što je u tradiciji i genetski. Jako zanimljivo. Šta ste zaključili tokom rada na ovoj seriji? To moram da vas pitam za sam kraj. Šta mislite generalno o toj magiji, horoskopu i svemu tome? Da li smo mi toliko očajni kada se zapravo osrćemo svemu tome? Ja uopšte u horoskop ne verujem. Ja znam da sam vodolija, luda, koja... Joj, meni je mama vodolija. Da, ispred svih i koja... Pa divna.
divne, plemenite, tople, zaljubljuju se u sve i sve im je lepo i vole život. Ali sam u podznaku devica koja je perfekcionista i koja je teška. I onda zato, eto, negde sam ja ovako sada. Međutim, to hoću da kažem, ja nešto ni ne verujem u to, niti ja to proveravam. Ali kad vi ovako pročitate i kad gledate, sve je moguće. Zato što je to opet umetnička ta sloboda koja nam dozvoljava da kreiramo, da namaštavamo, da napravimo svet mogućim. I kad gledate, kad je to dobro urađeno, kad vas uvuče u taj ekran i kad ne mrdate i kad jedva čekate sledeći vikend, to je već uspeh. Vama bezrezervno hvala što ste dašak Holivuda i svega onoga za što se vi zalažete kada govorimo najbolje o vašoj profesiji doneli upravo u moj prvi red i naš program KN televizije. Večeras vas čekam u 9 na Superstaru da vidim šta će tetka da kaže. Ja sam demoliran kada govorim o ovoj temi. Čestitam na ulozi Suzane Kolar u Jedinom izlazu. Hvala. Čestitam na svim stvarima koje se dešavaju kod vas i želim vam da naredna godina bude još uspešnija i da sednemo kroz par meseci ponovo ovdje da rekapitulujemo tuliramo zaista ove divne projekte i Bogu hvala da ih ima. Hvala. Pripremam jedan lep film. Šta? Sve ćete čuti. Šta? Ne, ne, ne. Kažete za kraj. A ne, ne, to se ne govori unapred. To se ne radi. Kako vam je bilo kod mene? Divno mi je bilo. Iznenađujuće, malo je vruće, moram da priznam. Vi ste, Danice, već 40 minuta razgovaramo. Verovali li ne? Meni je ovo proletelo kao da je bilo 5. Ovako. Dobro, znači da nisam loš sagovornik. Apsolutno ne. A drugo, imamo mi o čemu da pričamo, možemo još i sad 40. Apsolutno. Ali doćemo nekom drugom prilikom. Hvala vam, divni ste. Bilo vam je divno? Ugostili ste me. Da, obavezno, moram to da kažem. Nisam licemerna. Ne. Želim da vas ponovo vidim upravo na našoj televiziji. Bezrezervno hvala što ste odvojili vreme upravo za naš program. I našu televiziju. Crnu svadbu pratimo legenda domaće glumačke scene Danica Maksimović kroz svoju ulogu doniće zapravo nove stvari kada govorimo o ovoj seriji. Dakle, pratimo Crnu svadbu, ali i sve nove projekte kada govorimo o ovoj dramskoj umetnici koja je bila moja današnja gošća.